Pogledaj ovaj video snimak do kraja ako si roditelj, ali pogledaj ga čak i ako nisi, čak i ako si mlađi od mene, hoće ti biti korisno. Često ja izbacujem video snimke i opisujem svoje ambicije, želim da budem autor, želim da putujem svetom, želim da imam 4 firme i tako dalje, i onda mi pišu majke, a lako je tebi kao ti si još mlad, vidjet ćeš kad budeš imao 3 dece kao ja. Ja se osmehnem od uveta do uveta jer jedva čekam da budem tata i da imam decu, zašto je to jedno blago. Međutim, oni kada gledaju ovaj video snimak ne razumeju da nije za njih. Ovo je za osobe kao što sam ja. Za one koji imaju svo slobodno vreme ovog sveta, koji mogu da investiraju 1800 evra u trenerski trening da napreduju sa svojom karijerom, za one koji mogu da seju sada i da uzimaju rezultate za 10-20 godina kasnije. A moj savjet za roditelje ili za one koji su u kasnijem dobu jeste: hej, ti imaš druge prioritete, ti imaš druge vrednosti, ti imaš druge ciljeve. Umesto da čitaš knjigu o biznisu, pročitaj knjigu o moći pozitivnog razmišljanja. Umesto da čitaš neku knjigu o ciljevima, pročitaj o zdravlju, pročitaj o meditaciji. Pronađi nešto što možeš ti sada da uradiš. Jeste, tvoje slobodno vreme provodiš drugačije. Možda ga uopšte ni nemaš, možda imaš 10-15 minuta da pročitaš neku knjigu i umesto da čitaš NLP knjigu o razvoju biznisa, ima jedna knjiga koja se zove NLP za roditelje, kako biti bolji roditelj, kako bolje komunicirati sa svojom decom. Tako da jeste, ja govorim, čitaj knjige, treniraj, budi ambiciozan, radi na svojim ciljevima, ali tvoji ciljevi su drugačiji od mojih. Tako da nemoj da se upoređuješ sa mnom, već vidi šta su tvoje vrednosti, šta su tvoji prioriteti, na šta ide tvoje slobodno vreme i kako možeš bolje da radiš posao na koju već imaš. Znači, imaš dete, voliš ga i svo tvoje vreme odlazi tom detetu. Hajde pronađi način kako možeš da pružiš više ljubavi, više podrške, više razumevanja, više snage. Ja sam siguran da će i tvoj i život tog deteta biti mnogo bolji.